Nakon raskida Aneli je otvorila dušu o Janješu, ona je otkrila šta primećuje kada je reč o njegovom ponašanju i voditelju priznala šta joj smeta. Učesnica elite Aneli Ahmić naredna je razgovarala sa Darkom Tanesijevićem u Šiša baru. Ovom prilikom oni su pričali o njenom raskidu sa Markom Janjuševićem i Janjušem. Ja sve vidim, on je posle glasanja jako čudan, počela je Aneli, a voditelju je prekinuo i rekao sljedeće: ja Aneli, kako ti izmišljaš? Rekao je u neverici. Nas dvoje smo ceo dan zajedno, pa možda dolazi do zasićenja. Ja vidim da se oboje hladimo, dodala je Aneli. Kada Maje prođe pored nas, on mene grli jače. On kada Maje prolazi, kada dođe kod mene, grli me nikad jače. On kao da se dokazuje, rekla je Aneli. Ti koja si žena, koja je imala neka životna iskustva, što ne pustiš vreme da radi svoje, upitao je Darko. Ja njemu kažem da me iskulira, ja njega volim, ali mi nemamo odnose, ali je bilo više situacija da smo se zbližili. Mi ne možemo ta osjećanja pokazati do kraja. Mi bismo voljeli svašta da radimo, ali ja sa njim ne mogu razgovarati, a da smo napolju drugačije bih to. Mi treba da rešimo mnoge probleme, ali on je jako tvrdoglav, rekla je.